Anastasija je ugledala svet u Senčanskom porodilištu 5. januara u 9 sati i 50 minuta. Ovo nam je druga beba, devojčica. Nismo očekivali da bude prva beba rođena u Senti, ali naravno drago nam je, tako da, eto, to je to. U Senti je prošle godine rođeno 786 dece, od njih 388 devojčica i 398 dečaka. Pored Senčanki u opštoj bolnici porađaju se i žene iz drugih vojvođanskih gradova, kažu u ovoj zdravstvenoj ustanovi. Prošle godine smo uspeli preko pokrajinskog sekretarijata za zdravstvo da renoviramo mokri čvor i u nekim sobama plafone i tako želimo ženama da udobimo njihov boravak u našoj ustanovi. Svake godine znači prvo renoviranje čita u Senti. Pozdravljamo lokalna samouprava posebno, znači jednom malim poklonom za porodicu i za mamu. Dobro, ove godine malo je kasnije, samo 5. januara, ali zdravi su, sve je u redu i to je nama najvažnije. Opština Senta za svako novorođeno dete izdvaja jednokratnu pomoć u iznosu od 35.000 dinara. Ovaj vid podrške obezbeđen je za 150 porodica tokom 2021. godine.